Ulica Maksima Gorkog predstavlja jednu od najvažnijih i najopterećenijih saobraćajnica u gradu. Gužve koje se svakodnevno stvaraju na raskrsnicama u ovoj ulici po završetku rekonstrukcije će biti prošlost. Prva faza projekta između ostalog predviđa proširenje kolovoza ulici Maksima Gorkog u zoni raskrsnica sa ulicama Braće Radić i Štrosmajerovom kako bi se dogradile dodatne trake za leva skretanja. Ovim projektom ćemo rešiti praktično trake za leva skretanja, znači nedostatak tih traka pravi velike probleme u vidu zagušenja saobraćajnih tokova i naravno zbog bezbednosti saobraćaja. Znate da je tu blizu i osnovna škola, tako da ćemo izgradnjom tih traka povećati protočnost saobraćaja i podići nivo bezbednosti na jedan viši nivo. Planira se i postavljanje nove svetlosne saobraćajne signalizacije, nova vertikalna signalizacija i nova horizontalna signalizacija. Osim toga, planira se i da se postavi sistem videonadzora koji će biti postavljen sa videonadzorom koji je postavljen kod hotela Patria, tako da će to predstavljati jedan jedinstven sistem koji će biti povezan s MUP-om. Iz javnog preduzeća za upravljanje putevima navode da bi radovi trebalo da počnu tokom leta, a za vreme izvođenja radova neće biti potpune obustave saobraćaja, već će se vozila propuštati naizmenično. Realizacija prve faze projekta u mnogome će doprineti smanjenju broja saobraćajnih nezgoda na dve najopterećenije raskrsnice u gradu. Dosta je reći da jedno nedavno brojanje pokazalo da u 24 sata na tom delu puta prođe samo 400 autobusa. Dozvolit ćete da je u pitanju zaista veliki broj velikih, teških vozila. Pored toga, kroz ulicu Braća Radića se odvija saobraćaj ka velikom naselju Prozivka. Ova leva skrećena će omogućiti da se smanji vremenski sled vozila i sasvim sigurno saobraćaj će se odvijati mnogo brže. Sredstva za realizaciju prve faze projekta u visini od 73,1 milion dinara obezbedila je pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalna ulaganja. Naredna faza predviđa rekonstrukciju raskrsnice sa ulicom Matije Gupca.